Retko je kada si jedan od 450.000 ljudi u Srbiji. Retko je kada godinama čekaš na dijagnozu. Retko je kada je jedini lekar koji poznaje tvoju bolest na drugom kraju sveta. Retko je kada ne uspevaš da pronađeš informaciju o tvojoj bolesti na srpskom jeziku, a imaš tonu medicinske dokumentacije. Retko je kada nemaš lek, jer vas je na cijelom svetu toliko malo da ne postoji mogućnost za kliničku studiju. Retko je kada živiš u sistemu koji podrazumeva da si zdrav, kada godinama spavaš samo par sati dnevno. Retko je kada čekaš. Međunarodni dan retkih bolesti obeležava se poslednjeg dana februara. U Srbiji je obeležen koncertom u Ateljeu 212, a svi prisutni pomogli su rad besplatne linije pomoći Nacionalne organizacije za retke bolesti. Igra kreće, ja već snalazim se. Vreba pogled, tvoj pogled vreba me. I pišem što sa dlanom valu bilo osvaja kao pre. Preko stakla gledam, motrim, ne znam. Samo šapat, ne čuja ni lak. Jedna reč i tako blizu sam, blizina razdvaja. Kratak susret, osmeh, mesto pozdrava, ispod snova, dode tvoga kolena, slika u tami, strah od novog buđenja, pokret oka, prevara kod navika, laki trtaj naglo prekinut san i jedan sasvim običan dan. Sasvim običan dan, ne brine mi ponavljam. Jeste bitno se govori realno vrlo malo, tako da taj propust bi trebao da se napravi. Vrlo malo se zna, ja, moje lično mišljenje. Zna se jako malo, ali ovo je odličan povod da se malo više ovi ljudi upoznaju. Znaju oni roditelji koji imaju problem kući, roditelji, rodbina i prijatelji. Prema procenama, u svijetu postoji 6 do 7.000 retkih bolesti. U Srbiji ima 450.000 obolelih. Pomaci su napravljeni u dijagnostici i upućivanju pacijenata u inostranstvu. Uvedeni su inovativni lekovi na listu lekova Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, od kojih je polovina namenjena za retke bolesti. A povećana je i budžetska linija za retke bolesti u Ministarstvu zdravlja. Ali problema ima još. Mi imamo taj paradoks retkih bolesti. Taj paradoks postoji svuda u svetu. 450.000 ljudi uopšte nije malo ljudi. Ali boluju od jedne od oko 7.000 retkih bolesti. Dakle, od svake od tih retkih bolesti boluje mali broj pacijenata. I ti ljudi se vrlo često osjećaju usamljeno. Za samo 5% retkih bolesti postoji lečenje. Onih 95% se osjećaju usamljeno, izolovano i skrajnuto i očekuju različite druge vidove podrške. Bilo da su to pomagale, rehabilitacija, usluge socijalne zaštite ili prosto informacije koje su validne i precizne, ali tim ljudima je potrebno nešto drugo što nije lek i što ne košta milione ili milijarde. To u našem slučaju najpre podrazumeva nedovoljno angažovanje, ako tako mogu da kažem, naših socijalnih službi u smislu omogućavanja prava na određene servise podrške. To ne u velikoj meri podrazumeva ostvarivanje prava na tuđu nego i pomoć do koje oboleli od retke bolesti jako teško dolaze jer, nažalost, nisu prepoznati na adekvatan način u postojećim pravilnicima koji zapravo utvrđuju ta neka telesna oštećenja. Međutim, to je samo jedan aspekt onoga sa čime se oboleli od retke bolesti u Srbiji susreću. U slučaju, recimo, mog deteta koje boluje od bolozne epidermolize, mi smo, na primjer, to pravo ostvarili tek po žalbi, odnosno po veštačenju drugostepene komisije, kada se, eto, prosto pronašao način da se u okviru postojećeg pravilnika, hajde da kažem, telesno oštećenja nastala kod mog deteta na neki način prepoznaju.
Bulozna epidermoliza je takva bolest, ona zahteva svakodnevno previjanje specijalnim zavojima, specijalnim flasterima. To sve jako puno košta i u najvećoj meri pada na teret samih porodica. Zašto je to dodatno otežavajuće? Upravo iz razloga što roditelji ovako teško obolele dece najčešće ostavljaju svoj posao da bi mogli da se staraju o svom detetu. Tu naravno nailaze na brojne druge poteškoće, odnosno onemogućavanje egzistencijalnog doprinosa svojoj porodici. Znači, samim tim se jedna primanja uskraćuju porodici i samim tim je nemoguća misija obezbediti sve ono što je potrebno svom detetu, što je neophodno za svakodnevnu negu. S obzirom da se bulozna epidermoliza danas ne leči, ovo je naš vid simptomatskog lečenja. Dok se, nadam se, jednog dana ne pojavi terapija, a uveliko se radi u svetu na tome. Pre nekoliko godina je Republički fond za zdravstveno osiguranje obezbedio na teret tog fonda specijalne flastere koje mi koristimo u svakodnevnoj nezi i to je nama ogromna pomoć. Međutim, ono što i dalje ističem apsurdno, zato što smatramo da je to jedna jako mala stvar, a zapravo stvar u moru svega onoga što je nama neophodno u svakodnevnoj nezi, su zavoji. Dakle, jeftina stavka i mislim da se ovde čak ne radi ni o novcu. Mislim da je pitanje možda čak i organizacije. Obolelih nema previše u Srbiji, ima ih svega 35 koji zahtevaju ovakav vid nege. It's that time. That rare time. Time to join our team. Time to show us your rare face. Your let's defeat this face. Rare is more than 300 million people. 6,000 different diseases. Looks like rare's not so rare. Rare comes in all ages, all colors, all shapes, all sizes. It's time to rare up. Get your rare on. Show your rare. A never back down kind of rare. Come out on top rare. It's rare up time. Never give up time. Shine your light time. With your help, we can raise awareness and increase support for research in the ever-growing movement against rare disease. Show your rare. Show you care. Jedna od retkih bolesti je Duchennova mišićna distrofija, progresivna bolest koja se javlja kod dečaka od 2. do 6. godine. Najpre slabost potkolenice, zatim problemi sa karlicom i distrofija kičmenog stuba, razlog su što dečaci do 12. godine već bivaju u invalidskim kolicima. Jovan, Aleksa i njihove porodice hrabro se nose sa ovom dijagnozom. Rušiti se ceo svet, ceo život ti se okrene, ali naprosto u tom momentu imaš dve opcije. Ili ćeš lepo da se sabereš, da ustaneš, da se podigneš i da pomogneš detetu, da mu pružiš što kvalitetniji život možeš, ili opet imaš onu drugu stranu koju ne preporučujem nikome. Znači, šta god da se desi, roditelji su ti u koje deca gledaju roditelji. Znači, roditelji su ti koji su stub i koji moraju da vuku decu dalje. Kada je imao 3 godine pri redovnoj kontroli kod ortopeda, doktorka je primetila da nešto nije u redu sa Jovanovim mišićima, odnosno da su i suviše izraženi nego inače kod dece sa 3 godine. I tada nas je poslala kod neurologa gde smo genetskom analizom ustanovili da ima Duchennovu mišićnu distrofiju. Za neke 3 godine da kaže da smo, ajde, nismo mislili da nešto nije u redu, ali naprosto videli smo da je nešto malo drugačije od druge dece i onda smo odveli ga kod fizijatra gde je bilo ono kao nije ništa, još uvek je mali, ne vidi se ništa. A onda, kako se zove, u nekom momentu je krenuo da hode izrazito na prstima. Mislim onako da je više na prstima nego da normalno hoda i između ostalo su mi iz vrtića skrenuli pažnju da bi trebalo da ga odvedemo ponovo kod fizijatra. Onda, to je tada imao već 5 godina. Mi smo ga onda odveli kod fizijatra u dom zdravlja, jer mi je fizijatar u domu zdravlja rekao da on ne zna šta mu je. I onda nas je uputio dalje. U smislu, imate Sokobanjsku, imate Tiršu, imate instituciju za majku i dete, izaberite da ćete da ga odvedete. Tako smo otišli u Sokobanjsku. I onda smo tada i saznali da ima Duchennovu distrofiju.
prvo što je bilo, bilo je ajde da se raspitamo prvo koji sve lekari trebaju da ga prate, da je to fizioterapeut, ortoped, da li treba cipelice da nosi, šta još pored, pošto njima je osnovni lek pronizon, koji u stvari njima najviše čuva srce i pluće i daje im snagu, odnosno 20%, za 20% im povećava snagu mišića. Pored toga, u razgovoru sa drugim roditeljima došli smo do toga da trebaju deca da piju i vitamine neke i suplemente koje bi pomogli da mišići što bolje rade, da budu, eto, naravno tu su pored svih tih lekova i suplemenata potrebne i da radi se vežbe stezanja i vežbe snage do njihovog umora, pošto oni ne smiju da se zamaraju. Tako da to su neke stvari koje mi svakodnevno, plivanje obavezno, plivanje njima je bolji lek, ja mislim, ne postoji od plivanja. Tako da, eto, to su neki koraci koje smo do sad napravili. Jovan je sad u oktobru operisao i tetive, pošto kod dece sa distrofijom se jako brzo krate ahilove tetive, samim tim oni hodaju na prstima, vrše veliki pritisak na kičmu i da ne bi došlo do prekida hoda, mora da se produže te ahilove tetive. Mi smo to uradili, on, hvala Bogu, je sve to prošlo kako treba. Kako ste se vi kao porodica suočili sa tom dijagnozom? Pa jako teško. Mislim, u smislu da ti lekari kažu da postoji, mislim, da postoji šansa, prvo to je samo ta sumnja. Dok nismo ustanovili dijagnozu, ono zvanično, dok nismo dobili genetsku analizu koja je potvrdila dijagnozu, nije bilo sasvim, mislim, naprosto nije sve jedno kad ti neko kaže da je tvoje, postoji šansa da će dete živjeti kraće od tebe. Ili naprosto dete vam ima neku tamo retku genetsku bolest, prvo ne znaš ništa o toj bolesti, oni da li ti objasne, ne objasne, suštinski ti objasne, mislim, suštinski ti kažu šta je ta dijagnoza, ali niko ti dalje ne objašnjava kako se boriti sa tim, onda suočenje s tim da lek ne postoji, da je bolest neizlečiva. Mislim, ali kao bolest, kad ima lek, drugačija je priča. Možeš da se boriš i imaš nešto. Kako vreme prolazi, pođeš u tu neku rutinu, radiš vežbe svaki dan, počne da pije lekove, opet svaki dan nekako prihvatiš činjenicu u tom nekom smislu. Bilo je teško, ali sad smo okej. Sad smo okej. Mislim, naprosto prihvatili smo i idemo dalje kako moramo. Imao je možda 4-5 godine, jako rano. Je pitao zašto ja ne mogu da potrčim, zašto ja ne mogu u stepenice da se popnem. Ja sam objašnjala da ima problem sa mišićima, nikada nisam išla u detalje koji on konkretno problem ima jer je bio i suviše mali. Ali kad je došao trenutak da treba i to da sazna, sa 7 godina me je prvi put pitao otvoreno, mama, koji ja to problem imam, gde smo mi razgovarali, ja sam njemu objasnila, ništa ga nisam lagala, što smatram da je apsolutno pogrešno da se lažu deca. Treba proceniti koliko je dete u tom uzrastu spremno da čuje. On je u tom uzrastu jako bio spreman, pošto je onako poprilično sazreo pre vremena. Tako da sam tad mogla sve da mu ispričam, ispričala sam mu. Naravno, bilo mu jako teško, ali non stop pričamo, nema padova, rekla sam, moramo da se borimo i on je postao veliki borac zajedno sa nama. Jovane, koliko godina ti imaš? 9,5. 9,5? Jel ideš u školu? Idem. Kako ideš u školi, kaži mi? Pa, dobro. Dobro. Jel imaš puno drugara tamo, reći ti? Imam puno. I kako provodiš vreme u školi? Pa, lepo. Šta radiš tamo? Učim. Dobro, osim učenja, jel se igrate na odmoru, jel se družite, a? Pa, igramo se. Aha, dobro, čega se igrate? Pa, raznih igra. Dobro, osmo reći ti danas. A, kaži mi, kako se slažeš sa bratom? Pa, dobro. Kaži ti meni, jel si ti pitao mamu nekad kako ti hodeš tako, ovi tvoji drugari ovako, a? Jesi, jesi. I šta ti je mama objasnila, kako ti je to objasnila mama? Pa, lepo mi je objasnila da imam takav problem sa mišićima. I jednostavno, neka život ide dalje. Što imam taj problem, imam ga. Rešit ću ga. Dobro, kažete mi, čime bi ti volao da se baviš kad porasteš? Pa programiranjem. Oni jesu mali, ali su vrlo svesni toga kakve njihove stanje, vrlo su svesni toga da
da imaju neki problem da su drugačiji od druge dece. Mislim, mi nikad nismo krili od njega, od momenta kad smo mi saznali dijagnozu, nismo krili od njega, naravno nismo mu suštinski rekli dijagnozu, niti opisali od početka do kraja. Naprosto je svestan, zna da ima distrofiju, ne postavlja toliko pitanja, ali mislim da je to malo više zato što mu ja pričam dosta o tome. Naprosto, ne čekam da me pita, ali pitam popremeno, imaš neko pitanje za mene? Pa nemam. Pa skoro je bila situacija, pitala sam ga, pa dobro, baš nemaš ništa me pitaš, pa nemam. Pa dobro, jel ti ja sve kažem, jel ti ja mnogo pričam o tome, pa ti više nemaš pod pitanje jer ti sve objasnim. Da, mama, nekada si dosadna. tako da suštinski poznaje celu svoju situaciju, kažem, dosta se radim o tome i uključujem ga u celu tu priču. Mislim, šta god mi preko udruženja da radimo i šta god da se dešava, on je upućen u to. Jovan ima problema, pošto su skloni padovima, ima problem da ustane sa poda. Tako da to je neophodno je zbog toga da non stop ju prati nekoga, kad padne uvek neko mora da ga podigne. Normalno, znači, ponaša se kao i sva druga deca, igra se, ima zanimanja kao i druga deca, ima brata mlađeg pa onda i sa njim, znači to su... Mislim, živimo sasvim normalno, on kad treba da bude kažnjen, bit će kažnjen, kad treba da bude pohvaljen, bit će pohvaljen. Nijednog trenutka nismo, sad zbog toga što on ima distrofiju, da sad mi njega nešto povlađujemo ili da radimo, mislim da je to pogrešno, apsolutno, da tako im činimo medveđu uslugu. Sve što može samostalno da uradi, radi samostalno, sam se oblači, sam pere zube, okej, nekad je to problem isto jer se i umara i bole ga i mišići, sve tad mu naravno se pomogne, ali uglavnom trudimo se da bude što samostalniji. Problem je odlazak u školu jer mi živimo u zgradi na četvrtom spratu, u zgradi bez lifta. Tako da je problem zato što ga mi nosimo u školu, u stepenice, niz stepenice. U školi uvek nekoga, učiteljice ili domar ga nose, uzi niz stepenice kad ide na odmor ili kad ide na fizičko. Nakon toga radimo vežbe kad dođe u škole, rade se vežbe istezanja. Imamo neke blage masaže koje prosto su eto, za opuštanje mišića, ništa agresivno. Živimo sa bakom i dekom, oni su uvek tu. Da kad dođe u škole, da ga pokupi u škole, da se vratimo onda. Sad naprosto kad se vratimo s posla, onda to ide procedura. Vežbanje, sad, da li uradi sad domaći s bakom ili ne uradi, to je. Generalno jeste žongliranje, ali kažem, eto imamo sreće da imamo pomoć. Samo ćemo vidjeti kako će to da izgleda kasnije. Problemi u lečenju i nezi onih koji boluju od retkih bolesti postoje u ostvarivanju prava na lečenje. Za više od 95% retkih bolesti ne postoji registrovana terapija. Za neke su jedini tretmani fizikalna terapija, radna terapija i banjska rehabilitacija, ali se jako često ne mogu ostvariti uz dijagnozu retke bolesti. Najveći problem kod njih je banja, zato što po zakonu oni imaju pravo jednom u tri godine da idu u banju, što je za njih baš loše. Mislim, njima se stanje menja iz meseca u mesec. I kod njih je potrebno baš često da idu u banju, upravo iz tih razloga. Mi smo sad bili, evo recimo, u banji, gde je njemu banja pomogla da posle operacije ustane iz invalidskih kolica. To da nismo išli u banju, ne verujem da bi se desilo. Pored sve naše volje i borbe, prosto ne verujem. Tamo je opet bio pod nadzorom lekara 24 časa, svaki dan su imali vežbe, blato, bazen, znači tačno oni znaju, propišu u stvari koje sve to vežbe, terapije su potrebne za njega. I verujem da je samo zbog toga ustao iz kolica, inače ne znam kako bi. Što se tiče šta je još potrebno? Pa kao, pretpostavljam da je tako i kod svih roditelja koji imaju deca sa bilo kojim, on se vodi kao osoba sa posebnom potrebom, to je prisustvo roditelja. Nažalost, mi ne možemo zbog posla da budemo prisutni tu 24 časa, a njemu je to neophodno. Da bi mogao sve te vežbe da odradi kako treba, da bi mogao u školu da ode kako treba, potrebno da neko bude non stop sa njim. U našem slučaju mi imamo baku i deku koje nam dosta pomažu, ali s obzirom da su i oni već stari, samo je pitanje dana kad više neće moći niko da ga vodi u školi, kad će neko od nas dvoje morati da prestane da radi od meni od supruga, da će morati neko da prestane da radi, ne bi li se njemu posvetio. Što opet donosi drugi problem, a to je finansijska strana. Jovan sve lekove koje pije mi to plaćamo, pošto Jovan ne pije domaći pronizon iz razloga što je imao baš dosta nuspojava što se tiče domaćeg pronizona. Tako da ga mi vodimo jednom godišnje u Bolonju kod italijanskog neurologa koji nam prepisuje italijanski pronizon koji Jovanu zaista prija. Pored toga, naravno, tu su svi ti vitamini koje osiguranje ne pokriva,
a potrebno je da deca sa pronizonom, koja piju pronizon, da piju pored pronizona i te lekove, to je rezan kontrolog za želudac, razni vitamini za kosti koji sprečavaju da se kosti, da se stvara poroznost kostiju, i to je sve nešto što mi plaćamo. Tako da prosto između te finansijske i roditeljske strane jako je teško izabrati, mislim, prosto zato što i s jedne i s druge strane želite dobro svome detetu, a jedno bez drugog ne može. Mi smo imali sad peh, pošto je Aleksa u nekom momentu života, on je naglo porastao, jako smo se skratili te ahilove tetive, morao da ide na operaciju ahilovih tetiva, to je bilo u maju prošle godine. Posle toga smo trebali da idemo na rehabilitaciju, posle operacije ahilovih tetiva, smo trebali da idemo u banju rehabilitaciju. Međutim, nas su poslali na izbornu dijagnozu Dišena, što je u ovoj situaciji pogrešna dijagnoza. On ima Dišena, ali on nije išao na rehabilitaciju zbog Dišena, nego zbog operacije ahilovih tetiva. I sada smo mi u situaciji da on je išao, kraće u banju, išao je samo 3 nedelje u banju, a treba je najmanje 5 da bude u banju. Sad je situacija sledeća. Mi smo otišli na Dišena u banju. E sad, zbog tih nekih pravilnika u banji, deca sa Dišenovom distrofijom imaju pravo jednom u 3 godine da idu u banju. E sad smo mi u sledećem problemu, mi smo sad u problemu, jer ne možemo u naredne 2 godine otići, sad je već prošlo skoro godinu dana od kada je on koristio banju, mi ne možemo još naredne 2 godine ići u banju. Pored čitave situacije koje imamo u kući, zaista ja mislim da je dodatno opterećujuće baviti se administracijom u tom smislu. E sad, nije to samo kod nas problem, nego i kod drugih ljudi dosta ljudi sa retkim bolestima naprosto imamo problem. Moramo da završimo i fakultet, očito i medicinu i prava, i naprosto moramo da poznajemo celokupno tu socijalnu i socijalnu politiku i tu medicinske pojmove, terminologiju i sve živo. Mi smo puni optimizma, zaista, i on je puno optimizma, i on je jedan veliki borac. Mi smo prosto naučili njega da bude veliki borac. Da ne dozvoli da taj problem upravlja njegovim životom, nego da on upravlja svojim životom, a da taj problem bude samo prisutan. Tako da je on tako naučen da živi, prosto svi smo naučeni. Svi smo naučili nekako jedni uz druge da tako živimo i da se tako nosimo sa tim problemom. Mislim, da drugačije razmišljanje ništa dobro ne bi donao. Koja je tvoja neka poruka roditeljima koji imaju dete sa nekom retkom bolešću? Pa, moja poruka je da ne kriju svoju decu, a ima toga dosta. Ali prosto, ja smatram da oni zbog svoje retke bolesti, da su oni samo još posebniji. Da treba pričati sa decom što više, da ih ne treba lagati, da ne treba da se kriju informacije od njih. Sada smo u eri kompjutera, u eri interneta, gde dete može samo da pročita. Mnogo je veća greška da dete samo pročita nego da mu roditelj objasni. Mi smo nekako tako razmišljali i bilo je, mislim, neću da dovedem sebe u situaciju da on kroz par godina pročita sam na internetu i kaže: mama, zašto si me lagala? Mislim da je to totalno pogrešno. Treba proceniti u skladu sa detetovim uzrastom koja informacija je potrebna njemu da se saopšti, da bi on razumeo, da bi on lakše prihvatio. To je negde moje, i da treba da se bore, da ne treba da posustaju, da ne treba da odustaju. Da veruju prosto u svoje dete i da veruju u sebe. Srbija je jedna od 4 zemlje koja nema nacionalnu strategiju za retke bolesti. Ovaj dokument bi trebalo da obuhvati sve ono što se odnosi na retke bolesti. Dijagnostiku, lečenje, negu, uspostavljanje centara, uspostavljanje nacionalnog registra. Usvajanje ovog dokumenta očekuje se do kraja 2018. godine. Ja kažem, rešit će se.